pre svega da istaknem najvažniju činjenicu, a to je da je prvi put u istoriji našeg parlamentarizma konstituisan odbor za kontrolu službe bezbednosti. To je prvi put, naravno, u prethodnom periodu postojala je kontrola takođe službe bezbednosti, ali u okviru jednog velikog odbora za odbranu i unutrašnje poslove, ali ovom novom organizacijom civilnu kontrolu službe bezbednosti, čime koristimo najbolju praksu koja danas postoji u svetu, a sa druge strane, to je jedan od temelja moderne države. I moram onda na početku da istaknem da je odbor radio zaista kvalitetno. Odbor se na svim svojim sastancima imao dinamične rasprave, bila su različita mišljenja, ali na kraju, posle svega, uvijek se dolazilo do konsenzusa i mislim da za ovu prvu godinu rada, još uvijek i nije prošla ni godina dana, ali za ovaj prvi period je zaista uradio maksimalno u okolnostima kojima je radio. Naravno, također bih želeo da istaknem na dobro svih nas izuzetno korektan odnos, pozitivan odnos rukovodstava sve tri službe bezbednosti, koje su zaista bile vrlo kooperativne, pomagale čak nama u odboru sa savjetima, bile vrlo otvorene za sve informacije, bile vrlo otvorene za kontrolu i mislim da u ovoj prvoj godini da je to što osim konstituisanja odbor i uspeo da uradi prve naznake kontrole službe bezbednosti zaista za svaku pohvalu i da ponovim još jednom da se zahvaljujem rukovodstvima svih službe bezbednosti na izuzetno kooperativnom radu jer su razumeli da je ova kontrola i u njihovom interesu, pre svega. Također, u okviru rada odbora sarađivali smo i sa nezavisnim državnim organima, sa Agencijom za borbu protiv korupcije, Zaštitnikom građana, Poverenikom za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti i Državnom revizorskom institucijom i ta saradnja je zaista bila na odličnom nivou. Naravno, reći ću malo više o budućnosti rada odbora i onome šta se može uraditi u sledećem periodu. Dinamika rada ovog odbora je dosta specifična, pošto i službe rade dnevno, vrlo aktivno, i dinamika rada odbora bi morala na neki način da prati tu dinamiku, jer bilo koji veliki vremenski raspon, ukoliko ne bude ispunjen radom odbora, ne može da donese prinose potpuno kvalitetu. Naravno, treba da radimo brže i dinamičnije, ali postoje ključni problemi danas da bi odbor radio i bolje. I to je nešto, naravno ovo je prva godina, u čemu treba da svi zajedno doprinesemo u sledećem periodu. A to je pre svega bolja organizacija kadrovska unutar aparata koji postoji u odboru. Ljudi koji danas rade u odboru su dobri i kvalitetni kadrovi, ali ih je malo. Zaista malo. Odbor bi morao da ima mnogo više ljudi koji rade u aparatu kako bi rezultat rada članova odbora bio bolji. Naravno, govorimo o radu jednom administrativnom aparatu, potrebno je veći broj ljudi. Ali takođe, pošto je specifika potpuno nova, potrebni su i savjetnici koji bi mogli članovima odbora, koji za 4 godine treba da rade taj posao, zaista da stručnim savjetima, idejama, objašnjenje metodologije rada,
pomognu u svom radu. Da bi rad službi bio kontrolisan na kvalitetan način, zaista je neophodna jedna logistička, kadrovska, finansijska i druga podrška ovom odboru, kako bi odgovorio na sve izazove. Daću vam jedan samo primjer. U američkom senatu, u odboru koji ima praktično isti broj članova, malo veći broj članova nego što imamo mi, oni se sastaju dva puta nedeljno. Dva puta nedeljno se sastaju, a imaju svoja tela koja svakodnevno kontrolišu rad službi. I daću još podatak da u administrativnoj podršci članovima odbora, kojih je malo više nego nas, radi 45 ljudi. 45 ljudi svakodnevno pomaže članovima odbora za kontrolu službe bezbednosti u analizi, praćenju, predlozima, merama, kako bi rad odbora bio kvalitetniji. I samo da dodam, za prethodne 3 godine taj odbor se u američkom senatu sastao 115 puta. 115 puta za 3 godine. Znači, 45 puta godišnje. I ako uzmemo one godišnje odmore i taj period kada ne zaseda skupština ili parlament, praktično se sastajao jednom nedeljno na javnim slušanjima. Javno. Jednom nedeljno javno. A tajnih sednica koje su bile zatvorene za javnost je bilo čak i više. Znači, praktično minimum jednom ili dva puta nedeljno su, obavezne su dva puta sa nedeljno sednice odbora, ali tih sastanaka je bilo mnogo više. To samo pokazuje koliki kapacitet je uložen u ovaj vrlo važan segment za nacionalnu bezbednost. Mislim da je vrlo važno da u budućnosti krenemo korak po korak kako bismo kadrovski ojačali administrativni aparat ovog odbora, savjetodavno i omogućili članovima odbora koji, kažem još jednom ću ponoviti, po mom mišljenju odbor je odlično radio u ovom prvom periodu, ali siguran sam da to može da bude mnogo bolje. Naravno, ja ću pokrenuti sad još jednu temu, a to je tema metodološke baze. I mislim da je to nešto što bih predložio uvaženom predstavniku Ministarstva odbrane koji je ovde danas sa nama i njegovim kolegama i onima koji koordinišu, koji rukovode službama bezbednosti, ali takođe i koordinatoru službe bezbednosti. Mislim da je to nešto na čemu bi moglo da se uradi u sledeće 3-4 godine. Da bismo formirali kadrove, stručne kadrove, koji bi mogli da rade u odboru, u administrativnom aparatu, da bismo članovima odbora, narodnim poslanicima, u jednom mandatu od 4 godine, omogućili da kvalitetnije rade svoj posao, neophodno je da mi imamo neku metodološku bazu. Ja tu bazu pre svega vidim na univerzitetu. Ovo je jedna potpuno nova materija u Srbiji i danas praktično nemamo ni literature, govorim praktično, postoje neki dobri pomaci od nekih nevladinih organizacija, ali na univerzitetima danas ne postoje, praktično kažem, ni literatura, ni metodološka baza koja se bavi tematikom kontroli službe bezbednosti. Mislim da je vrlo važno, to je taj moj predlog, poštovanom predstavniku Ministarstva odbrane i njegovim kolegama iz službi, a takođe i koordinatoru službe bezbednosti, da probaju da ove 3-4 godine sledeće učine nešto na formiranju ove metodološke baze. Mislim da su univerzitetski kursevi jedan od osnovnih elemenata. Tu pre svega vidim nekoliko fakulteta. To je fakultet političkih nauka, to je pravni fakultet, to su sigurno ove akademije za bezbednost, ali mislim da je tu i ekonomski fakultet. Zašto ekonomski fakultet? Tiče se budžeta, tiče se finansija, o tome ću reći malo kasnije. Naravno, siguran sam da teško je i ove kurseve provoditi ako ne bude podrška vlade,
a siguran sam da je to u interesu svih, i službi, a i Skupštine, odnosno na taj način i svih građana Republike Srbije. Mislim da bi jedna radna grupa koju biste oformili mogla da u roku od godinu do dve godine zaista proba da oformi široko jednu metodološku bazu koja je do sebe uključivala i saradnju sa univerzitetima, odnosno fakultetima, po konkretnim temama, ali takođe da se putem analize literature koja postoji, koja praktično nema u Srbiji, ali zaista ima izvrstana u Americi, ima u Evropi, postoji u Rusiji, mislim da bi korišćenim i te literature, znanja, ta radna grupa mogla da u roku od godinu dve pripremi jednu osnovu koja bi u budućnosti pomogla radu našeg odbora. Kako administrativnim saradnicima, savjetnicima i drugima, tako i pre svega naravno članovima odbora, a samim tim i svim narodnim poslanicima. Izveštaj koji je urađen je sertifikat o dobrom radu za svaku od ove tri službe. I ja sam izuzetno radostan što su i rukovodioci službi prihvatili vrlo brzo, bez ikakvog problema, da ova izveštaj je njima od koristi. U toku rada odbora stavljene su i primedbe rukovodiocima službi na neke, nisu viđeni nikakvi veliki propusti, ali neke sitnice koje su oni brzo prihvatili, automatski ispravili, i vremena se menjaju brže, menjaju se rukovodioci službi, i svaki ovaj izveštaj o dobrom ili kvalitetnom radu službe bezbednosti je sertifikat istom tom rukovodstvu da su u određenom periodu dobro radili. Jer kada prođu 4 godine, svaki rukovodilac službe bezbednosti može da kaže: ja sam za te 4 godine imao 4 ili 8 kontrola odbora skupštinskog za kontrolu službe bezbednosti, nisam imao primedbi, dobio sam sertifikat da sam izuzetno kvalitetno radio, i na taj način ljudima omogućavamo da u budućnosti mirno analiziraju taj protekli period. Gde bismo u sledećim godinama mogli još da napredujemo u ovoj kontroli? Pre svega mislim da ćemo sigurno nastaviti ovako aktivno da radimo kao odbor, ali smatram da ćemo sigurno posvetiti mnogo više pažnje detaljnim predlozima za poboljšanje rada, detaljnije, jer i mi također dobijamo u ovom periodu nove informacije, dobijamo neko novo znanje, i mislim da će i taj izveštaj svake godine moći da bude bolji i bolji. Naravno, važno je navesti da je rad službi uvek, to je jedna od osnovnih stvari, uvek u skladu sa Ustavom i sa zakonom. To je jedna od ključnih stvari, i mislim da to treba bude polazna tačka za svaki početak izveštaja. Što se tiče analize i korišćenja iskustava drugih, mislim da pre svega treba da koristimo iskustva najvećih zemalja, tu pre svega vidim Sjedinjene Američke Države i Rusku Federaciju, koji su tu verovatno najdalje odmakli. Nedavno sam sam boravio u Sjedinjene Američke državama i sreo sam se u američkom senatu sa kolegama senatorima, i također sreo sam se sa operativnim direktorom njihovog odbora za kontrolu službe bezbednosti. Oni imaju, ponovit ću još jednom, oko 50 godina najbolje prakse u kontroli, i osnovni element u toj kontroli je da se procedure uvek poštuju. Znači, uvek se poštuju procedure bez obzira na stepen ugroženosti nacionalne bezbednosti. Ima jedan interesantan moment, to je možda interesantno, da oni imaju poseban sud, Foreign Intelligence Surveillance Court, koji je sud za nadzor spoljnih obaveštajnih aktivnosti, i taj sud radi, zaseda, odnosno radi 24 sata, 365 dana, kako bi u svakom trenutku bio spreman da izda nalog za preduzimanje određenih mera u cilju otklanjanja opasnosti ili bezbednosnih rizika.
Šta ovo govori? To govori i to iskustvo treba da koristimo. To govori o dve stvari. Naravno, nama će trebati godine i godine, dođemo do toga, ali moramo početi. Pre svega govori da u jednoj pravno uređenoj državi, bez obzira koliko ona velika i koliko je moćna, i bez obzira pod kakvim se bezbednostnim pretnjama nalazi, a znamo da se Amerika vjerojatno nalazi pod velikim bezbednostnim pretnjama svakodnevno, nikada ne smeju da budu zaobiđene, uspostavljene pravne procedure. To je prva aksioma. Nikada ne smeju da budu zaobiđene, uspostavljene pravne procedure. I druga stvar, da nijedna služba, niti bilo koji pojedinac, bez obzira sa kakvim se bezbednostnim izazovima suočava, ne sme da preduzima samostalne akcije, već zato mora da dobije odobrenje, u ovom slučaju kod njih, suda kao nezavisnog organa, u nas, kod nas, od onoga kome je jeli, nadređena, ali kažem vremenom, sud je taj jedini koji treba da da dozvolu za preduzimanje bilo kojih akcija. Analizirajući taj najnoviji izveštaj odbora za kontrolu službe bezbednosti u američkom senatu, evo ja ga imam ovde, on je dostupan na internetu, u principu, uočio sam da je njihov odbor, to je isto važno za nas, za budućnost našu, organizovao na desetine javnih slušanja o raznim temama koje su važne za bezbednost njihove zemlje. Znači, oni imaju tradicionalno godišnje slušanje o globalnim opasnostima, imaju slušanja što imali u Afganistanu, Iraku, Iranu, Libiji i tako dalje, imali su slušanje, javno slušanje o operaciji u kojoj je ubijen Bin Laden, imali su o sajber bezbednosti slušanja javna, imali su javno slušanje o curenju informacija u medije, ali takođe odbor se bavio tematskim pitanjima koja su od važnosti za bezbednost jedne zemlje, a kojima sam govorio na početku. To je saradnja sa univerzitetima, obrazovanje kadrova, čak do učenja stranih jezika, jer u obaveštajnim poslovima, bezbednostnim poslovima danas bez znanja stranih jezika zaista je teško pratiti savremenu metodologiju, a da ne govorim o informacionim tehnologijama i o najnovijim tehnologijama u ovoj oblasti. Naravno, postoji još jedna vrlo važna stvar koju želim istaknem, to je da su odredili u Senatu da četiri člana odbora za bezbednost budu istovremeno članovi četiri ključna druga odbora. Jedan je za pravosuđe, jedan je za bezbednost, jedan je za spoljnu politiku i jedan je za financije. Tu je, praktično pokrivene su sve četiri ključne grane, uključujući financije koje mi uvijek zaboravljamo, a mislim da je jedna od najvažnijih stvari i u ovoj i kontrole, a naravno i za rad službe bezbednosti. I naravno, da dodam u okviru standardnog procesa budžetske kontrole u američkom senatu, odbor službi, za kontrolu službe bezbednosti je taj koji daje inicijalno ovlašćenje za sredstva namenjena ovim službom. Znači, odbor daje inicijalno ovlašćenje u budžetskoj proceduri za sredstva namenjena ovim službama. Naravno, što se tiče finansiranja, to sam govorio i prošli put, tu smo se svi složili u odboru, zaista moram da istaknem, previše se transparentno u našem budžetu pokazuje finansiranje službe bezbednosti. Mi smo praktično samo jedna zemlja u Evropi i Kanada imaju više transparentno finansiranje, pokazano finansiranje u budžetu od nas. Opšte mišljenje svih članova odbora da finansiranje službi treba bude pokazano jednom cifrom kao što je u 99% drugih zemalja, a da potpuno otvoreno bude za one koji kontrolišu rad, to je odbor za kontrolu službe bezbednosti i to je s druge strane ovaj parlament, odnosno Narodna skupština. Naravno, veliki značaj treba dati obuci ljudi koji rade u službama, pogotovo u IT tehnologijama, stranim jezicima, finansijama, ja uvijek naglašam finansije, i naravno ono čemu treba prijeti veliki značaj, to je ekonomska i energetska bezbednost. I na kraju samo da dodam, zaključio bih, mislim da je u ovom kratkom periodu odbor zaista radio dobro i da ovaj izveštaj je baš pokazatelj tog rada. Hvala. Hvala.